Čekaj još 3. Ajde, nije tu. Ko ti je ovo put? Pazi samo na to. Čekaj. Ja ga zabaci. Ajde, uhvati ovaj put za kameru. Za kameru. Sad baš neće. Evo ga. Kad ja kažem, op, ajde. Jel tu? Jebe mu, mater, opet. Jebi ga, vidio sam. Ajde, zabaci se. Sad ja. Idem šta. Što dalje zabaci? Vidio sam da je bilo nešto. Ovo jebi ga. Drži s njim. Ma, prekide. Drži, hoću... Ma ješ govna. Drži, molim te. Aca jede govna, ajde. Drugi dan. Aj si fljus u vodu. Da? Ćemo zumići malo. Ne možeš se zumira, možeš kurac. Jebi ga. Ne može da se zumira. Sad je prvo malo blizu. Gleda da blizu pipka. Je ti to prvi putac? Da. Aha, ti samo ga mičeš. Jesi vidio? Vidio sam. Jebem ti baksa. Aca budala po drugi put. Šta po drugi put? Dao ti drugi put. Zavacimo. Majke mu ga naravno. Aca po treći put. Šalim se. Da, po treći put. Kurat po treći put. Znam da ne idete plovak, ali nemojte jesti govna. Zato što uopšte ne pokidali smo štapu, čisto zabacujemo za kameru. Čuti, ajde. Pokidali smo najlon. Plovka nemamo, samo što smo se pentrali po drveću da tražimo, ali nema nigde. Čuti, Bane. Ima neka olova, ali nemamo udicu za dubinku, jebi ga. U stvari nemamo nikakvu udicu. Ajde, potopi ga i... Evo Aca priča da potopi najlon, jer neće to samo, neće riba na suv najlon.